mali ovdje. Lenka, na sto, Lenka, na sto. Pa kaže i svira, kaže. I peva. Pa je, nisam gola. Nisi dobro gola. Dobre, odlično. Tako, gore tu još jedno. Bravo, odlično. Hoće da peva? Pa Hoće, evo sad ćemo ja. 3, 4. Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Naš Stojanči rođen dan, rođen dan, rođen dan. Živela, živela i srećna nam bila. Živela, živela i srećna nam bila. Bravo! Ajde i te ostale, gas. Kako ne može? Bravo, ajde. Mama, pomali. Idi ljubi, ajde, idi.